Jeromonah Isaija u svojoj beležnici opisao je kako Sveti Vasilije izbavio 15-godišnju devojku od nečistog duha koju je zaposeo. Priču prenosimo u celosti. Jedne noći, oko 2 sata posle ponoći, čula se neka vika na manastirskoj česmi. Pogledamo, umivaju neku devojku vodom sa česme, a ona vrišti i viče. Njeni roditelji su rekli kako se zove, da ima 15 godina i da dolaze iz Hanovera. U njoj je bio nečisti duh i doveli su je kod sveca da je isceli. Otac Jolija je došao da je pročita molitvu, jer ona nije htjela da izađe iz kola. Kada je otvorio vrata, ona ga je uhvatila za eparhiju i udarala ga nogom. Posle nekog vremena otišao sam i ja da joj pročitam molitvu, ali otac Joli mi je sve unapred rekao. Tada sam bio spreman da reagujem. Međutim, ovog puta devojka je bila mirnija. Nekako smo uspeli da kroz priču nagovorimo da izađe iz auta i poveli je put svetitelja. Kad smo došli od crkve, ona nije htjela dalje. Tu sam joj očitao molitvu i ona se vratila. Sljedeći put kada je došla kod sveca, čitali smo i molitve, tako da je kod nje išlo sve na bolje. Drugog dana uveče stavili smo ju krstić oko vrata i tada je već bilo dosta dobro. Ona je uzela krst i celivala ga. I slava Bogu i Svetom Vasiliju, Snežana se 3. dana pričestila u Donjem manastiru i zdravo se vratila njenoj kući na veliku radost njenih ukućana.